kako on vozi na kolenu. Ajde vidimo koliko će da se drži, brate. Kako on vozi na laktu. Ovo je, brate, njena vožnja života, bukvalno. E pa dosta ste se vozili sa... E, divno. I veliki pozdrav svim mojim vergačima i svim mojim najlepšim vergačicama. Dobar dan i dobro došli u novi motovlog. Ali ovaj purnjavra, ve. Eto, znao sam da ću nešto da zaboravim. Htela sam da stavim čepiće za uši u kacigu, to jest uši. I evo, sad sam već krenuo i ne vraćam se, brale, znači ne interesuješ me. Ranac je na leđima, ljudi moji, idemo za Belgrado. Idemo da se vozimo, da uživamo, jer tako smo u mogućnosti. Ja, ljudi moji, ima jedna stvar koja me užasno nervira trenutno u vezi ovog novog autoputa koji se radi, a to je da bi ušao na autoput, ja moram da odem skroz do Jasike tamo, znači sa jednog kraja grada na drugi. Biće dva uključenja zapravo, odnosno isključenja, a to je jedan će biti u Jasici gde sada idem, a drugi će da bude kod pumpe u Dedini na onom kružnom toku, na ulazu, jel te, u sam grad. To meni lično više odgovara zato što ja ranije dok sam kretao za Beograd svakako idem tim putem, tu tranzitom, i onda ono, brate, samo umjesto da produžim za Dedinu ja uskačem na autoput i vatra za BG i ne gubim vreme. A ovako ja dok stignem, brate, do Jasike, dok uđem na autoput, ja bih već stigao u Pojat. I ono, to mi je malo BZV. A on je vjerovatno deliberately otvorio vrata. Dobar dan, sreća rad. Da su morali da budu tu. Ajde vidimo koliko će da se drži, brate. Ovo je, brate, njena vožnja života, bukvalno. Ja ne mogu, ja ne mogu. Ja ne mogu. Brat se drži, znači. E pa dosta ste se vozili sa... E, divno. Filip Airlineom, moram samo da namestim keder ovaj. I lagani smo, brate. Tako. Odlično. Dobrodošli u Beograd, ljudi moji. Evo nas, tu smo. Stigli smo. Evo jedan mali update. Došlo je do promjene rukavica. Nove rukavice, Modeka Fuego. Dobar dan na Afriku Twin. Ali Bata je istripao da vozi GS-a i nije hteo da se javi. Ovo su definitivno udobnije rukavice u odnosu na one Noxove i Android. Mislim, ono su ipak trkačke rukavice, tako da ovo je prava priča za everyday use. Svaka preporuka. Uglavnom, što radimo u BG-u, sada idemo do jednog mesta gde ćemo da preuzmemo drugi motor, ćemo da snimimo neke video drugim motorom. Naravno, neću još ništa da otkrivam, malo da vas držim u neizvesnosti. Vidi, uradili ovde novi asfalt. A dok stignemo do tamo, ima jedna tema koja, eto, sad bih ono voleo čisto da ispričam. A tiče se negativnih komentara, ali ne kod mene, nego generalno, uopšteno priča, znači potreba da ljudi negativno komentarišu na tuđim objavama, klipovima itd. itd. Pa eto, da pusti semafor pa možemo da krenemo sa celom pričom. Mamuliti je... Evo ovako, možemo da krenemo, ljudi moji. O čemu se radi? Radi se o tome i odakle mi uopšte ideja da snimam video na ovu temu, a to je, jao, brate, ovaj Beograd od semafora do semafora, brate. Jaj, majko, brate. Bravo, živo, legendo. Hoće li ovo, brate? Neće ovo skoro, a? Onako. Biću miran. Odakle uopšte ta potreba da neko napiše nešto loše, ružno, šta god, nebitno. Ja iskreno mislim da tu dolazimo do jedne stavke, a to je do lične isfrustriranosti, nekog ličnog nezadovoljstva, i da odatle nastaje cela ta potreba da se napiše nešto negativno kako bi se ta osoba bolje osjećala. Znači,
Evo da uzemo za primer konkretno Reels u kome sam menjao ulje na svom motoru. Baš je ono što se kaže viralno je otišao. Ima preko 140.000 pregleda na Instagramu. Ono, bukvalno se nisam nadao, a bio sam iz fazona kao čoveče da li da snimam to ili ne, no nebitno, nije to sad tema ovog videa. I neki lik se našao dole da komentariše u fazonu, kaže: tipični pozer, gume kopala činke, zna samo na pravcu da vozi. Ja ono kao, dobro, u redu, mislim ja te takve stvari više sam oguglao, razumete me, nema sedme brzine. Oguglao sam na takve stvari zato što mi nije prvi ani poslednji put da mi neko nešto piše, tako? Opa Miki, ja smo odskočili. Da mi neko piše komentare tog tipa, pogodio vas makar 1%, me razumete, znaš, nije važno da sam ja skroz imun. Nisam from the Zemun, ali nisam ni imun, u oči sipam so, šmrčem limun. I ja kao ono, ajde baš, učini mi se da sam video da mu je na profilnoj slici neka slika sa motorom. I ja ono, uđem baš da pogledam o čemu se tu radi, zaključen je profil. I ono, čovjek sa nekog track daya mu je slika, mislim da nije odavde negde, nebitno. Uglavnom, šta sam teo da kažem, poenta cele moje priče. Verovatno je lik naišao na moj Reels kako je scrollovao ono, i sad pošto, kao što sam već rekao, viralan je video. I naleteo je i video je ono početak kako diže motor na štender, kako zagreva motor da bi se ulje lakše iscedilo. I ono, verovatno je video da su gume loše na sredini, što i jeste istina, to je tačna stvar. I on čovjek, pošto jel te vozi track day, a me razumete, on je prosto morao da se pokaže kako on vozi na kolenu, kako on vozi na laktu. Znači, on je taj baja, on je taj šmeker, ali me razumete. Znači, mora je on prosto sebe malo da podigne. Ali ljudi, kogod, znači, pričam sad generalno, kogod pokuša da vas spusti, da vas ponizi ili da umanji vašu vrednost, to je samo da bi se ta osoba osjećala bolje i kako bi se ona uzdigla, ali to je samo prividno, ljudi moji, zato što ako vi nekog spustite, vi ostajete na istom nivou, ne, vi se ne uzdižete. Čak mislim da vi sebe više spuštate time kad spuštate nekog nego što spuštate tog drugog, ako to uopšte ima smisla šta sam sad rekao. Ništa, pozdrava. A ja budala, javljam se GS-ovcima, brate. Tako da uopšte nemojte da dozvolite da na vas utiču takve stvari. Samo kažite jeste, brate, svaka čast, u pravu si, i nastavite dalje, brate. I oni na taj način eto žele da, na uslovno rečeno, reše ili pobegnu od tog problema. I oni ne znaju za drugi način, pa eto, to rade tako. I evo, samo da se razumemo, ja ne pridajem uopšte pažnju sad tom liku konkretno, ali susrećem se, evo, na primjer, na Dašićevom klipu kada je popravljao ovu, kako se zove, teneru starije generacije. Neko mu je u komentaru napisao, kaže: katastrofa od klipa, katastrofa od majstora. Mislim, ono, čovjek je uradio sve što je bilo u njegovoj moći da nešto popravi i da to snimi i da prikaže drugim ljudima, i neko se nađe, brate, i da pametan i da ono omalovažava. Mislim, to je stvarno van svake pameti. Morao sam da se ubacim sa komentarom: mama ti je katastrofa, majmune. Tako da, ljudi moji, eto, ono, nemojte da se uzbuđavate, nemojte da se nervirate, pustite samo tako budale da rade ono što najbolje znaju, a to je da budu budale, jer sa takvim stavom nikad u životu neće da napreduju, a vi idite dalje. To bi bilo to, ljudi, što se tiče ovog klipa i ove teme. Nadam se da vam se svidio. Ukoliko jeste i ukoliko smatrate da je ovaj klip bio vredan vaše pažnje, podržite ga lajkom, podelite sa svojim prijateljima, recite za Fucking Riders, komentarišite dole obavezno vaše mišljenje na ovu temu, zato što me baš zanima. I do sljedećeg klipa, ljudi moji, vidimo se. Ćao, čao. Flipped it.